Nekada davno čuda su se zaista događala. Neverovatne čarolije otvarale su vrata čarobne zemlje Simsale. Mesta gde su svi likovi iz bajki zaista živjeli. Abrakadabra, Simsala Grim. Jeste li spremni za novu pustolovinu? Idemo! Gradski muzikanti. O ne, gde smo mi? Verujem da smo katapultirani u životinjski izmet. Molim? Pali smo u gomilu magareće kake. Odlično. Baš nam je to trebalo. Još dvojica beskorisnih usta da ih hranimo. Kakav užasan smrad. Kakve ste vi životinje? Mi nismo životinje, ako nemate ništa protiv. I ovo nije baš miris, nego magareća kaka. Ajde, Kroki, idemo odavde. Očigledno smo na pogrešnom mestu. Tvoji zubi su toliko stari i tupi da ne možeš ni da ujedeš kako treba. Da, kao i tvoje kanđe. Ono što je ostalo od njih. Šta su ono dvoje? Tako po ceo dan. Oni su kao stari bračni par, znaš. U redu, prestanite. Ajde vas dvoje, doći će farmer. A svi znamo šta znači kada dođe farmer. Da, ti ćeš da završiš u Rerni. Rerni? Na njemu nema dovoljno mesa za Rernu. Da, baš je smešno, da. Naročito kad te farmer pušta da živiš samo iz sažaljenja. Sažaljenja? O ti... Jao! Što se ti smeješ, matura Kljusino? Smije se tebi, malavo jedna. U redu. To je to, košati! Sam si tražio ovo! Ne mogu da trpim ovo. Ni ja. Pitam se zašto se toliko ne podnose. Nije tačno da se ne podnosimo, samo smo malo napeti. Farmer misli da nam je svima prošlo vreme, pa čekamo da vidimo ko je prvi na redu. A ko ste vas dvojica? Ja sam Jojo, najveći avanturista od uvek. A ovo je... Dozvolite mi da se predstavim. Kroki. Doktor Kroki. Učenjak, filozof i virtuoz na... Da, fascinantno, sigurna sam. Ako ste došli zbog hrane, bojim se da ste na pogrešnom mestu. Ne mogu ni miša da vam ponudim. Pomislio bih da ih ovdje ima na sve strane. O, ima ih. Ali vidite li ove tupe stvari? Ne mogu pošteno ni da ogrebem. U redu, dečka. Moramo to da uradimo. O, izgleda da je došao trenutak istine za nekog od nas. On je prvi. Beskorisni stvar. Dopustite da se uspavamo 3 dana za redom. Prvo ćemo pojesti njega. Beži od mene! Šta ćemo sa Sivoljom? Da vidimo vredi li nečemu. Pogledajte, samo jedna i već je gotov.
U redu, dečko, na otpad s njim. Odvešću ga. I prodaću ga za hranu za pse. Hrana za pse? To je strašno. Jadni stari Sivanj. Hajde, Sivanju, pokaži im. Ritni se, stari, pokaži šta umeš. Ajde. Ajde, daj tamo. Moramo mu pomoći. Šta možemo da uradimo? Alojz, Bik. On živi u štali. On može da pomogne. Ajde. Ajde, stari. Pomozi mi, Ajlos, pomozi mi. Beži, beži! Evo, šefe, gotovi smo. Budalo! Čekajte mene. Idem ja. Mislim da smo mu napravili dovoljno nevolja, zar ne? Mislim da nam se život malo poboljšao. Ajde. Ej, ej. Vidimo se kod kapije. Sjajno. Uvek veliki heroj. Hvala vam, hvala. Nije važno. Idi za ostalima. Požuri. Šta kažete na to? Slobodni ste. U čemu je problem? Jesmo li nešto rekli? Bar smo imali krov nad glavama. Mesto uopšte nije bilo loše. Uvek si mogao da nađeš nešto da jedeš. Leti je bilo prilično mirno. Kada bi on držao zatvoreno usta. Ja? A šta je sa njim? On stalno nešto govori i priča i... Daj, ne ćuti to. Meni bar zubi ne ispadaju po dvorištu, znaš. U redu. Dobro. O, čoveče, kako jadna gomila životinja. Zvučao si baš kao farmer. Mio Vuku, vidi ko dolazi. Ajno ih! Eto, vreme je da se odlučite. Želite li da se vratite sa farmerom ili da odete s mnom? Bežimo! Bežimo. Beži! Mislim da smo ih izgubili. Šta sad? Treba da pronađemo mesto na kome ćemo živjeti. I nekako da se prehranimo. Ne tražite dalje, prijatelji. Nekome je danas srećan dan. U Bremenu pored vode traže gradskog muzičar. Za stan, hranu i grejanje i godišnji odmor. Sjajno mesto. Mi bi ga sami prihvatili da nismo toliko zauzeti. Morate da požurite. Zdravo. Pa, šta kažete? Možete bar da pokušate. Mi ne znamo čak ni da li umeju da pevaju. Da pevam? Naravno da umem da pevam. U mladosti sam bila glavni sopran u mačjoj operi. Ja mogu da zavijam na mesec najbolji od svih. Balade su moja specijalnost. Da, kao mladi petao, udvarao sam se kokoškama svojim ljubavnim pesmama. Vidiš, neko od njih će biti veoma uspešan. Onda on može da se brine o ostalima. A možda bi onda mogli da počnemo sa audicijom. Šta mislite, a? Odlično. Divno, bravo, Friedhelme. Divno. Ajde svi aplauz za njega.
Sivonja, hoćeš li ti sledeći? Tako sam jedan, čak mi ni bol nije više drug. Hteo bi da umrem, sada i ovde, i da se moj život privede kraju. Sada, konačno, Augusta. Htjela bih da otpevam pesmu koju sam pevala kada sam bila slatko malo mače. Odlično, Augusta. Hoćeš, dobro, mislim da. Hoću da kažem da svi zaslužujete posao i da bi najbolje bilo Da se svi vrate na farmu. da se pojavite tamo kao kvartet. Kiša, to nam je baš falilo. Ajmo svi, sada je najvažnije da nađemo neko prenoćište. Idemo. Šta bi dao sad za suv pod i pristojan obrok? Uvek možeš da počneš sa Avgustom. Ona bi bila lepa kao meze. Neće nam biti bolje ako počnete da se svađate. Zato, Friedhelm, pronjuškaj malo. Vidi da li možete naćiš neki trag. Nisam siguran da je moja njuška sposobna za to, naročito po mokrom. Ljudi, prošli su ovuda nedavno. Ljudi, to je dobra vest. Verovatno mi kuća u blizini. Treba nam bolji pogled. Da vidimo. Petle, ti možeš da se popneš na drvo, zar ne? Ajde, Petle, ajde. Ajde, Petle, ajde. Možeš ti to. Ja ne mogu... To je to. Ja letim. Vidim neko svetlo. Svetlo divno. Znala sam da možeš. Napred, prijatelji, ka suvoj noći i toplom srcu. To mora da su ljudi koji su došli na audiciju za mesto gradskog muzičara. Naravno, pogledaj ih. Šta bi drugo mogli da budu? Zimovka je rekla pored vode, blizu Bremena. Da li smo blizu Bremena? Nemam pojma. Ej, zašto mi ne bi napravili audiciju za njih pre nego što neko drugi dobije posao? To je duh. Sada je najbolje vreme. Hajde da ih zadivimo onim što imamo. Kako možemo da budemo sigurni da... Beži od mene. O, dobro. Ajde da se organizujemo. Stanite u red. Ti ovde, a ti ovde. Dobro. Ti na njega. Onda ti i ti na vrh. Sjajno. Šta misliš? Odlično, krivi toranj od ostarelih životinja sa farme. U redu, ljudi. Korak ka prozoru. Idemo.
Čudovište na prozoru! Šta je s tobom, mladiću? Bio ti je suviše jak, a? Čudovište na prozoru! Gdje su svi nestali? Mora da smo dobili posao, inače bi bili ovde. Znao sam da to još uvijek imam u sebi. Ti, to je bio moj šarmantni sopran. Imam loš osjećaj. Šta ako smo pogrešili? Jedan od njih je imao pištolj. Šta da radimo? Prekini da praviš probleme. Ovo je sto i ovo je smeštaj. Evo tebi kobasica, to će da te smiri. Kao dobra stara vremena. Duga dremka pored kamina. Mislim da bih ja mogao da uradim isto. Čekaj, šta će biti ako sam ja bio u pravu i oni se vrate, a vi svi spavate? Jednostavno probudi nas. Daj, Kroki, zar ja moram o svemu da mislim? Laku noć. Ovo mi se ne sviđa. Da, ni malo mi se ne sviđa. Pusti me. Dajte mi kobasicu. Njima je dobro. Njima je lepo. Sve će nas pobiti, a oni neće to ni znati jer će spavati. Sjajno, baš mi je to trebalo. U redu je. To sam samo ja. Nema potrebe da budeš tako... Augusta, prestravila si me. Zašto ne spavaš sa ostalima? Ne spavam noć od kako sam bila mača. To je to. Slušaj, ovo mesto nije sigurno. Moramo da proverimo. Ajde, da proverimo, molim te. A da? Sa tim očima možeš da vidiš bilo šta u šumi. Misliš tamo? U noći? O, Kroki! Čekaj! Bilo je bar 15 metara visoko. Vatra i dim su mu šikljali iz usta. Mene je uhvatila jeza. Bilo ih je 6. Gore od svega. Što sam ikada išta video na moru. Šta ćemo, kapetane? Svo blago i zlato su nam tamo. Ja kažem da zaboravimo na blago i da se vratimo na brod. Vi sebe nazivate gusarima. Ponašate se kao gomila starih životinja sa farme. Idioti. Vraćamo se nazad. Ali može da nas pojede. Ja ću vas pojesti, razumete? Ne pada mi na pamet da odustanem. Čudovište ili ne? Evo šta ćemo mi uraditi povodom toga. Planiraju da se vrate ako otkriju da je čudovište samo grupa glupih životinja sa farme. Gotovi smo. Ajde, idemo. Moram da upozorim ostale. Probudi se! Probudi se! Vraćaju se! Koliko je sati? Šta se dešava? Brzo, jojo, bit će tu za minut. A ko? Svirači. Samo što oni to nisu. Oni su pljačkaši, gusari i naoružani su do zuba. Bože moj, pa šta ćemo sad da radimo? Šta ćemo raditi? Slušajte pažljivo, oni misle da ih je napalo čudovište. A
to smo bili mi. Bolje rečeno vi. Zato evo mog plana. Ubiću te! Uhvati me za rep! Kakav god da si stvor iz podzemnog sveta, vreme je da se vratiš tamo. Ne stoj tu, Sivonjo, pomozi im. Pa šta da radi? Eno drugog čudovišta! Baba, nemoj, još ne! Predajemo se! Predajemo se! Ne! Bože! Idem ja odavde. A Blago? Zaboravi, Blago! Idemo na brod! Dižimo jedra! Nikada se nećemo vratiti više u ovu zemlju! Uspeli smo! Uspeli smo, da! 3 putura za Sivonju! Pa, društvo, sunce sija, lep je dan. Hoćete da odete do Bremena da se okušate kao muzičari? Mi smo još malo razmislili o tome, joj. I smatramo da mesto gradskog muzičara nije naš fah, baš. Čekajte, ne mislite valjda da se vratite farmeru? Ne, nećemo se Ne. Ja sam zbunjen. Jojo, upotrebi glavu jednom. Hoće da ostanu ovde. Misliš sami? U šumi? Usred ničega? Ko kaže da bi mi bili sami? Imamo jedni i druge, zar ne? 3 prijatelja pored sebe. Šta još može da poželi jedan stari magarac? Ja mislim da je to sjajno. A ti, Kroki? A naravno, i meni se ta ideja dopada. Zašto da ne? Ovdje ima dovoljno prostora za sve, zar ne? Da, pa vidite, naravno. Možete s nama? Divno od vas, ali Kroki i mene čekaju još mnoge avanture pre nego što se skrasimo. Zar ne, drugar? Naravno. Ajde, deko, vreme je da krećemo. Nekoliko dana, a? Ne, nikako. Ajde, Jojo, nismo bili na odmoru godinama, drugi ljudi imaju odmor. Mi nismo ostali ljudi. Saberi se, Kroki. Ima stvari koje treba da uradimo. Mesta na koje treba da odemo. Simsa, Simsala, Da si u pravu. Simsala Grim. Hvala vam puno. Doviđenja! Vidimo se još neki put. I živeli su još Dugo i srećno. Tekst čitali Vladislava Đorđević, Jadranka Selec, Marko Živić i Milan Čučilović. Realizacija Danilo Vukotić. Tehnička obrada, umetnička radionica za pozorište, film, radio i televiziju, Prizor.